Kada oprostimo svojim roditeljima, suze će poteći. Isprati neke pogrešne dane i neke pogrešne reči. Kada oprostimo svojim roditeljima, sa njihovih duša skinuće se mnogo boli. I sva ljubav koju su dali, vratit će im se, da ih teši dok stare, da ih voli. Kada oprostimo svojim roditeljima, što su ponekad bili slabi, što nisu znali, shvatit ćemo da su nam dali i više nego što su imali. Kada oprostimo svojim roditeljima, znači da smo napokon odrasli, da ih vidimo kao ljude, tako nesavršene i tako drage. Dve tople, mile duše, koje su nam bojile detinjstvo svim bojama koje su imali, najlepše što su umeli. Kada oprostimo roditeljima, naše će srce postati izvor ljubavi i mira. Život lakši, nežniji i lepši. Da njih nije bilo, ne bi bilo ni nas. Na dar smo dobili priliku da postojimo. To je više nego dovoljno. Da budemo zahvalni i da ih volimo. Da poštujemo oca svojega i mater svoju. Da poštujemo zlatnu zapovest Božju. Kada oprostimo svojim roditeljima, i nama će lakše oprostiti naša deca.